Da. Ovo je počelo sada, pa ću da pričaš ovo sad. Počelo je samo da nam se kamera drugo. Jer oni znaju, to je malo peglanje vremena dok se ovi ne uključe. A ovo ću snimiti za svaki slučaj. E tako. Znaju naši gledalci da je ovo malo peglanje vremena, možda ostaviš, da ćemo, kad krene emisija, da pokažemo ono sve što smo planirali. Ovde vidim koliko nas gleda, ovde je vreme koje je protoka emisije, pa ćemo polako da... Pa ću ja posle kad ti kreneš, lagano da otkucam još jedan put, da ovde će biti komentari koji se pojavljuju i sve. Ja uobičajeno pozdravim gledaoce na srpski način, da im poželim ugodne trenutke. Možemo da krenemo. Poštovani gledaoci, na kanalu Front 69, uživo, legenda našeg boksa, šampion, nosilac mnogih priznanja, među kojima je zlatna rukavica, a ovo su rukavice koje je Ljubinko Veselinović 75. godine okačio o klin i rekao, možda prerano, on će nam to objasniti, da je karijera završena. Biće o tome reči, budite s nama, a na kraju ću vam i otkriti ko je omogućio ovaj, nadam se, nezaboravni susret i na moment ćete ga videti, možda možete i da pogađate tu kraj emisije. Ljubinko, ovo su tvoje rukavice, ne bih da se kitim tuđim perjem, pa za sam početak, ja sam rekao, 75. godine, na šta te one podsjećaju i šta za tebe znači? Pa to je zadnji meč u karijeri moje koje sam ostvario, zadnji meč, mogu da kažem, za bokserski klub Radnički, gde sam proveo vreme od 61. godine pa do 75. godine, znači punih 14 godina aktivnog bavljenja boksa. Imao sam veliki broj mečeva, imao sam karijeru, mogla je da budem daleko, daleko uspešnija, međutim, kako je, tako je, u međuvremenu sam upisao i studije, pa sam završio organizaciju rada i rešio sam, čim sam dobio diplomu, otišao sam u vojsku, 27 godina i mislim da je to možda i rano bilo, jer sam u tom periodu najbolje rezultate dao. Ali, nažalost, odlučio sam tako sa porodicom, rano sam se naravno i oženio, sin mi je već treba da pođe u školu, iako je bio mali, malo je zapamtio moje mečeve, ali gledao je kasnije snimke koji su prikazivani na televiziji u raznim emisijama i tako dalje. Početkom 61. godine ja sam zavolao boks kako sasvim slučajno. Naime, svi smo maštali, mogu ove rukavice da ostavim? Može, slobodno, može. Ovo su rukavice koje su 75. godine zadnji put boksao sam u Alžiru, reprezentacija Beograda. Radnički predstavljao reprezentaciju Beograda i onda smo bili jako uspešni u staroj Jugoslaviji, naravno. I u Alžiru smo boksali, boksao sam dva meča, oba sam pobedio i kad sam se vratio nisam očekivao da ostavim, da završim karijeru, međutim dobio sam poziv za vojsku, oslužio sam vojni rok redovno kao i svi naši vojnici i dao sam doprinos Radničkom tih 14 godina koliko je bilo, ali... Tada nije moglo da se živi od boksa, boks je bio amaterski sport i o tome ćemo govoriti i evo da ima ovde priznanja, samo budite strpljivi i molim vas. Aha, ovo je pravim slovima, to je Rada Trifunović, naš moderator na kanalu i ona je s nama, znači sad smo u punom sastavu, ovdje ćemo ostaviti. I Rado, napiši molim te Ljubinko Veselinović, gost, da znaju bokserski šampion, a ne budu strpljivi, sve će minut po minut da otkriva, nećemo sve odmah da kažemo u početku i ima tu i nekih pitanja, ja ću to da iskoristim. Jer kada dolazi ovako legendarni gost i čovek koji je 60 godina posvetio boksu, u trenutku kada sportsko društvo Radnički, gde je on bio veran član od prvog dana,
ne od prvog osnivanja, ali 100 godina, i ove godine će sad biti o tome reč, o kamenu temeljcu. Ali, ako se slažeš, Ljubinko, mi smo se nešto dogovorili da se ne persiramo sad. Da, da, naravno. Ja mislim da, ja imam emisiju Dragan i Vina ti, tako da oni to znaju. Ajmo da počnemo od malog Ljubinka, dečaka, od toga, na primjer, ko ti je dao ime, odakle si, Ljubinko? Pa, ja sam rođen Kaluđerica, malo mesto kraj Beograda, sad je već veliko mesto, ima skoro 80.000 stanovnika, međutim, 6 km koliko od Beograda, odnosno od centra grada, 12 km ima, ali ja sam prešačio to od Kaluđerice do Crvenog krsta, pošto prevoz nije bio u to vreme, a nisam ni para imao za prevoz. Kad sam imao 12 godina, odnosno napunio 12 godina i znate, svi mi maštamo da se bavimo nekim sportom kao dečaci. U tom periodu fudbal je bio broj 1, boks broj 2. Boks sam zavolao gledajući 61. godine prvenstva Evrope u Beogradu. Naša sjajna reprezentacija od Benedeka, Mekovića, Mitrovića, Paunovića, Sretenovića i da ne govorim Vlado Vranješević u to vreme sa 20 godina boksao za našu reprezentaciju u polusrednjoj kategoriji i naravno šampioni Evrope koji su bili u to vreme, da ne govorim Rusi, dominanti su u Rusi bili i dan danas su, naravno onda je SSR bio, ali sada, ali to je uglavnom Rusija je bila. I Ukrajina je davala jako dobre boksere, to znam, jer sam ja 6 puta boksao protiv Rusa, pa znam, osetio sam i poraze i pobede. Ali na moju sreću 4-2 za mene protiv Rusa, protiv SSR-a. Tako da, kažem, zavolao sam boksu 61. godine gledajući to projekte Evrope i možda ne bi se bavio boksom, igrao sam jako dobro futbol i maštao sam da idem u to vreme Šekularac, Kostić i ostali zvezde, inače sam zvezdaš, ja se izvinjam, pozdravljam i Partizanu se, premda ima veliki broj prijatelja u Partizanu, imao sam i pokojni Zoran Miladinović, Šoškić i tako dalje, te stare generacije. Kaže, za Zvezdu se navija, Partizan se voli. Jeste, ali to bi ja drugačije rekao. Tako. Za Zvezdu i Partizan se navija, a Radnički se voli. E, bravo, bravo. Radnički je kao najstarije društvo u na ovim prostorima, ne samo u Jugoslaviji, nego i šire. Sportsko društvo koje je pre dve godine, naime 20. godine, obeležili smo 100 godina. I sad smo ušli evo, u drugi vek i nada se bit će, ali to ćemo malo kasnije. Nego da kažem, kako sam zavolao bokse. Velite mi, igrao sam jako dobro futbol i brat je stari od mene 8 godina, trebao sam da odem da treniram do Crvene zvezde, ali u to vreme doći do Crvene zvezde iz jednog malog sela Kaluđerice gde imala oko 1500 stanovnika. Ali Kaluđerice ima Partizan, da znaš? Znam, Partizan Kaluđerice, tu sam i član tog kluba fudbalskog kluba Kaluđerice i moj prijatelj Boško Cenovski koji je član uprave i tako dalje. I igrajući fudbal na jednom malom igralištu u školi gde sam bio 6. razred, a igrao sam i dao sam gole. Znate kako smo pravili stative, to nisu bile stative, onda moguće nego smo stavljali tašta, jedno tašta, tamo tašta, pa onda ono. Kako ste merili da budu isti golovi, jednog da berete koji ima stopala, pa onda? Pa jeste, izma na korak. Na korak. Da. Međutim, ja sam dao gol iz unutrašnje stative, u torbe, prošla je lopta i oterala torbu. I onda ja sam gol kao pobedili smo, bilo je takvi činje neko, dečaci. Međutim, jedan koji je bio 6. razred protiv 8. razreda igrali smo. I pobedili smo tu 3-1. Međutim, jedan stari koji je bio 8. razred, kakav gol, šta ti hoćeš na silu da nas pobedite, vi klinci i tako dalje. I onda me, kako se kaže, iz, kako bih rekao narodni reči, izbubecao, i šamarao, šutao i šutirao i tako dalje. Ja sam rekao, zapamtit ćeš. Ja sam od tog dana molio brata da me odrede da učim, da naučim malo boks, da bi se revanširao tom drugaru, odnosno prijatelju. Kasnije smo postali veliki prijatelji. Znači, to se treba pitati, da li on zna da je doprineo da ti postaješ šampion? Da, da. Pa on je jedan od, zato što me i natjerao da učim boks. I naravno, gledajući prvenstvo Evrope u Beogradu, ja sam zavolao boks i trudio sam se maksimalno da naučim plemenitu veštinu. Meni nije bio cilj da ja nekog udarim, nego da izbegnem, da pokažem plemenitu veštinu koja je, naravno, mene
krasila ovaj svojim ponašanjem u ringu i tako dalje. To ovi stari ljudi, odnosno starija generacije znaju, pratili su i verujte mi, u to vreme su pune hale bili. Boks je bio broj dva, odnosno futbol u svetu, tačan svet je. Boks je imao ovaj, tradiciju tako da, da karta se više tražila. Ta Švajdan je bio pun, 30-40.000, ja sam boksao u hali sportova na sajmištu, 17.000, gde je i prvenstvo Evrope održano, gde je napravljena ta sportska hala za prvenstvo Evrope. I verujte mi, ja sam se ovaj, ponašao kad uđem u ring, kao da sam sam u ringu, kao da sam sam u sali. Jer ja sam samo protivnika video i ovaj, naravno nastojao sam da sebe dokaže kao premenitijeg, uspešnijeg, boljeg i tako dalje. Tako da sam ovaj, u tom periodu zavolao boks, trenirao sam, bio sam najmlađi u Radničkom i dobio sam, bio sam ljubimac, verovatno, ovaj, igrali smo futbal, zagrevanje, trčanje kao dečaci, međutim, moj trener Duško Bogdanović, on je selektor bio reprezentacije Jugoslavije u tom periodu na prvenstvu Evrope i kasnije jedan od naših najboljih stručnjaka u boksu i doktor bokserske premenite veštine. Ovaj, u Rusiji o boksu ovaj, doktorirao je za boks. On je u meni video jednog vrednog dečaka koji se trudi da pokaže, da se trudi. Verujte mi, kad je boks, kad je trening počinjao u 5 sati, ja sam dolazio u pola 5, pola sata, 15 minuta, 20 ranije. I to je njegovo oduševljavalo što sam ja bio jako privržen sportu, voleo sam, na vreme sam dolazio i ovaj, nisam odustao. I kad dobijem čak na treningu batine, međutim, mi smo u početnom delu učili abecedu boksa, učili smo korake, učili smo udarce, učili smo sve, sad da ne bi to mnogo razvlačio, ovaj, učili smo boks je plemenita veština za mene. I ja ga tako gledam i nemojte da kažete boks je tuča. Desi se i nokauta, desi se ovaj, i udarca i padova i tako dalje. Ali imalo je tu boksera koji su, to ćemo se možda u toku razgovora, ovaj, imao sam protivnika koji su išli kazarderi, koji su da se tuku, da udare, da nokautiraju i tako dalje. A to imao svi sportovima, i u mačevanju, i u futbalu. I u... Da, ima krljatora u futbalu, to znate kakvi su bili ranije. Ovaj, koji srpski bek. Jesu, da, da ne napravimo stare generacije i tako dalje. Ima ih i danas, naravno. Ovaj, tako da se ovaj, učio taj plemenitu veštinu kod Duška Bogdanovića 6 meseci, ta bokserska škola. Savladao sam vrlo uspešno i mogu vam reći da sam zahvalan tom Duškom Bogdanoviću, mom prvom treneru. Ja sam imao jako puno trenera u svojoj bokserskoj karijeri. Radnički je menjao trenere, ne zato što je, nego da bi dobio bolje rezultate i neki su odlazili zbog svojih nekih obaveza, neki su novi dolazili da bi se Radnički dokazao. Vi znate da je u to vreme Zvezda i Partizan koji su, da ne kažem, nemojte pogrešiti, od klubovi koji su politički napravljeni posle 45. godine, koji su bili uspešni, državani dala, a Radnički je bio uvek, Radnički je Golgotu prošao od 1920. pa do današnjeg dana, odnosno do skoro. Ovaj, Radnički je bio uvek u trećem planu i uvek zapostavljen klub, sportsko društvo. Imali smo si jasek tih da klubu. Napravimo sad i možda trenutak, samo da presečemo jednu liniju. Da. Postoje Radnički u Beogradu, Novom Beogradu, da, Kragujevcu i u mnogim mestima, da, ali jedno je sportsko društvo Radnički na Crvenom krstu. Jeste, jedno. Kako vas zovu, krstaš? Krstaši, da, krstaši, da, i naši romantičari. A ovo su košarka, klubovi po mestima. Da, dobro, ovaj, klubovi, fudbalski klub je Radnički bio dole na Dorćolu, vi znate dole, da, kad je, mislim, kad je ovaj, igralište gde je bilo ovaj, šljakasto, pa su dobili posle na Novom Beogradu, sad su ovaj, na Novom Beogradu preselili se, i to je u sastavu, mi smo formirali od fudbalskog kluba Radničko poslalo je sportsko društvo. Jer to je bilo Radnički, građanski i sve znam, ovaj, fudbalski klub. Basket, koji je poslalo, da, jeste, pa je poslalo ovaj, formirano sportsko društvo i to je u gimnaziji, matematičkoj gimnaziji. Od ovoj, jeste, naravno, to Franta, kraljice Natalije. Da, jeste, kraljice Natalije. To uvek polažemo na 20. aprila venac i sad smo 20. aprila položili. Situacija nije takva, jer to ćemo i kasnije reći, Radnički
mislim da će ići narednih 100 godina da žive, ako je 100 godina. Znači ovo je bilo prvi, naših prvih 100 godina. Prvih 100, a sad drugih 100 godina ostavi smo vladima koji će imati daleko, daleko bolje uslove nego što smo mi imali ranije. E, verujte, 61. godine sam došao. Evo, 60... to sam teo kažem, 61. godina, da li je pojava boksa ili vaš, tvoja pojava u boksu bila ljubav na prvi pogled, a malo pre smo čuli da je bilo nešto nečim izazvano? Pa, slučajno sam počeo da se bavim. Međutim, verujte, kad sam ušao u salu Radničkog i kad sam video sjajne šampione Radničkog, Šuger Stanković u to vreme, jedan od naših najboljih tehničara, da ne kaže kasnije Jovan Pajković, koji je legenda, koji je najbolji bokser po meni na ovim prostorima. Nažalost, nije među nama ni živima, ni, preminuo je pre dosta godina, ali koji je imao boks je držao u malom prstu i bio najuspešniji, najbolji. I mi smo trenirali klinci, gledali smo ove starije, međutim kad sam vidio Šugera Stankovića kako skače vijaču, konopac, ali kako govorimo, vijaču, kako u ringu kreta njima, ja sam se divio njemu. Onda gledao sam mečeve kao klinac, dolazio sam. Međutim, ovo sam htio da kažem, pošto Duško Bogdanović me u meni napravio jedan potencijal, video da sam izuzetno talentovan. Nisam ja toliko možda talentovan koliko sam rado postigao, verujte mi. Talent je jeste jedan od preduslova, ali rad je brojan. I ja sam to radom dostigao. Verujte mi da sam trenirao, da sam znao da dođe kao mladinac, da trenira sa omladincima, pa da ostanem i sa prvom ekipom, po 3 sata sam treninge imao. Kako sam kondiciju imao, pa to je neverovatno, da sam ja od Crvenog krsta do Kaluđerice išao pešice, to je Đeram pijaca, odnosno Crveni krst i Kaluđerica moja, to je 9 km. Da. Ja sam 9 km pešačio napred i nazad. Naime, išao sam tramvajem do gore Okretnice, gde je kraj tramvaja gore u Smederski put, Bulevar Revolucije, i onda od Ustaničke ulice, pešaka do Kaluđerice. Ljubinko, imao si 17 godina kad si ušao, zahvaljujući upornosti, zahvaljujući proceni tvojih trenera i sve, u seniorsku konkurenciju. Pa, ja ću vam reći, Duško Sertić je tehnički sekretar Radničkog i koji je radio u Savezu Srbije. Ja sam rođen 17. septembra 1948. godine. Međutim, on je stavio 17. mart 1947. godine. Ja sam dobio skoro godinu i po dana više. Ja sam sa 16 i po godina kao da bi imao 18 godina, jer nije mogao da učestvuje takmičar dok ne napuni 18 godina. I on je to napravio, da ne kažem, nemojte pogrešno posvetiti falsifikat, ali vidio je da ja mogu, da sam već borbu imao i sparinge sa... Pa kad si mogao sa 8. razredom, a bio u 6. sad možeš sa 17 godina, sa 20 godina. I tako da sam počeo sa 16 i po godine, ušao sam u prvi tim Radničkog i to je tako brzo napredovalo da sam ja već iduće godine, 65. godine sam ušao u prvi tim Radničkog, a 64. sam bio omladinski prvak Jugoslavije. 65. sam odboksao nekoliko mečeva, pa sam dobio od Zdravstvene komisije Saveza Srbije, Boksarskog Saveza Srbije i Jugoslavije u to vreme, 6 mečeva gde bi se gledao moj rezultat ako prođem tih 6 mečeva. Prvi meč sam izgubio od Omerovića, koji je stario od mene 2 godine, i boksao sam rundu i po i Dule Sertić, odnosno i trener koji je bio Branko Davidić, predali su borbu, odmah u drugoj rundi, nisu dali da se takmičim dalje, jer su računali da je ovaj bio već šampion u to vreme. I međutim, narednih 5 mečeva... Koja je to kategorija bila? To je bila muva kategorija, muva bantam, jasno. I narednih 5 mečeva sve sam dobio. I onda, naravno, kreće moja karijera, iduće godine postajem prvak države, postajem nosilac zlate rukavice, postajem prvak Balkana, sve to u jednoj godini. Pomenuo si zlatnu rukavicu, je to ovde? Ne, to je rukavica, zlata rukavica 60. Ajde pokažemo malo, razbijemo monotonije. 66. Ovo je Bosna i Hercegovina, prva zlata rukavica, 67. godine, ja sam prvi nosilac zlate rukavice Bosne i Hercegovine. Evo vidiš kako se vidi, pa ćeš malo treba podići, da se vidi. Ja ću se povući tako što ću da prenesem kameru da se malo bolje vidi. Evo, i gledamo. Evo ga. Malo da
Evo ga, sad se vidi fino. To je zlata rukavica. To je zlata rukavica BH prva, oni su ovaj napravili. Koliko je teško? Pa ona je mnogo teška. Međutim, ona je lakša, ona zlata rukavica šampiona Jugoslavije koja je bila u tom. Da li to što je teška prema, znači da je teško do nje stići? Teško do nje stići. Ja sam dva meča sam imao, pobedio sam ovaj dobre naše takmičare. I možeš u to vreme, hvala. Ovaj u to vreme šampioni Jugoslavije koji su bili Olak i i Peda Petrović iz Pančeva koji je bio nokuter, strašan bokser bio. Međutim, ja sam ovaj pokazao plemenitost i najbolji dobio sam jednoglasnom odlukom sudije. Pored sijasek naših šampiona gde Zvonko Vujin učestvo, gde je Marta Zrenjanina, Parlo Pula, Jovan Pajković, naš iz Radničkog koga se spomenuo. Evo, izvinjavam se, zapamti gde si stao. Da. Naš gledalac Toma Ćirić, da. On je tu negde s Kosmaja, kad se krene da. Savale, možda preko pored Krnjerice, Matošev, tako nekako selo, dobro, kod Topole, kaže, poštovanje gostu, jedno pitanje, da li je boksovao u vreme Puzovića, Labudovića, Jeftića, Simića? Ne, to je mlađe. On je malo mlađi od nas. Yes, i pretpostavio sam da je. Kako da ne, Puza je sjajan, moj dobar, veliki prijatelj, Labud i zahvalje. Svi, ja sam cenio sve takmičare, verujte mi, i ovaj, čak sam sa Đakulom, kada sam 4 puta u krstu, i pokojni Zvonko Vujin, s kime sam boksovao, i Beneš pokojni i tako dalje, nažalost, ovaj, nisu među nama. Veliki prijatelji smo bili, mi smo u ringu bili ratnici, a na, ovaj, posle ringa bili smo prijatelji, znali smo da se počastimo i čaša vina i čaša piva ili eventualno šokolade i tako dalje. Ovaj, ispričat ću vam ovaj, jednu slučajnost koja je bila, ovaj, kad smo Zvonko Vujin i ja boksovali prvi put, ja sam nepravilno njega izgubio, ovaj, to je zlatu rukavicu, mislim, malo prelazim možda brže sa nekim ovaj, idejama i ovaj, svojim nekim što je se desilo. Ovaj. Zvonko Vujin je pobedio mene i bili smo u reputaciji drugari, međutim, jednom kad je na ta špajdelu boksili smo savjezni kapitan novina i pobedio sam, ja njega revanširao sam, naravno, ubedljivo, i onda je on ostao da spava u ovaj hotel Slavija. Međutim, njemu se išlo kući, bilo je 10 sati, 11 noći, već je bilo, ovaj, bio je nervozan što je izgubio, onda smo mi ovaj, jedan preko puta drugu sedeli smo u restoranu i večerali i ovaj, posle noća, naravno, ja kažem, što si nervozan, ma išao bi kući, nisam vidio dete. Ja sam ga te večeri odvezao do Zrenjanina, svratio kod njega, popio sok, kafu i vratio se za Beograd. A boksovali smo pa da, tako da je to bilo prijateljstvo, drugarstvo i verujte, kad smo u reprezentaciji, mi smo jedan za drugog ginuli. Evo, preskočit ću, poštovani gledalce, ne brinite, vratit ću se na svaki komentar, svako pitanje. Željko Miladinović iz Novog Sada kaže, daj ti šlagvort da i ti malo predakneš i da se izraziš. Boks je u staroj Jugi bio oličenje časti, viteštva i zdravog duha. Sada je na margini i nepravedno zaboravljen. Legende mog grada su braća Kačar. Veliki pozdrav za gosta. Da, da, kako ne, i Tarzan Slova. Hvala, pozdravljam druga i hvala što se ovo javio. Kačari su izuzetno dali veliki doprinos našem jugoslovenskom boksu i srpskom i tako da. Međutim, ovaj, to je opet mlađa generacija. Ja sam završavao Sloba Kačar baš jednom prilikom je rekao kad je bio i predsednik Saveza posle ostavljene karija kada je bio predsednik Saveza Srbije, rekao je, kaže, ja sam od ovakvih šampiona učio, gledajući... A od koga si ti učio? Ja sam učio od Šugera Stankovića najviše, kasnije od Jovana Pajkovića, koji je neprevaziđen jedan od naših tehničara, i verujte da sam ja maksimum se trudio da dam na tehnici, na plemenitosti. Za mene nokaut i knockdown bilo je slučajnost da ja nokutiraju i bacim čoveka na patos. Imao sam pobede, pobeđivao sam i tako dalje i prekidom borbe, ali je za mene bilo kao u mačevanju da pogodim cilj i tako da... Ovaj, pojeni. Da, je, pojene da skupljam, nisam... Nadmudrivanje, pojeni. Tačno. Tako da ovaj, pozdravljam ja prijatelje iz Novog Sada i hvala. Novi Sad, tačno da je boks na margini, međutim, dolaskom ovaj, Boročanina našeg boksera. Mlađeg boksera i sjajan momak, završio pravni fakultet i ovaj, evo sad kao predsednik Srbije dosta doprinosi, ali međutim
mora da se promeni dosta u boksu da bi rezultati bili daleko bolji. Verujte mi, ja sam jedno vreme radio nešto malo pomagao nekim ljudima u klubu, bokserski klub Luk koji je osnovan, gde sam ja bio kao tamo i trener i demonstrirao i tako dalje. Verujte mi da imamo talenata jako puno i da imamo da Srbija je prepoznatljiva bila, odnosno Beograd i beogradski boks, sve iz Beograda počinjalo. Međutim, nećemo zaboraviti Prokuplje, pa recimo Priština ranije kada je bila sjajna, pa Radnički Niš, Radnički Kragujevac i tako dalje, Novi Sad, takođe Subotica, da ne govorim Spartak, čuj, ja, Spartak, Subotica, Vujković, odakle Tamaši, Ibrahimović, Rajko Đajić i tako dalje. Slobno po meni, neka se čuje da žive u našim sećanjima. Kako da, Rajko Asovi, legende. Moj veliki prijatelj, ja ću vam reći da sam pre 4-5 godina, ja sam napravio jedan spektakularni meč u hali Šumice, okupio sam stare šampione. I to nije bilo samo da se okupimo, da se prikažemo. Verujte mi, puna je hala bila Šumice. Prilika je bila tako da ja kao napravim neki egzibicioni meč. Ja sam sa Rajkom Đajićem u svoj, da ne kažem koliko sam godina onda imao, znači 70 godina. Pa koliko vidim, boksere koje pominju su mlađi i oni vjerovatno kad te vide, ostavljaš utisak da si neka mlađa generacija. Ali 60 godina u boksu, o tome ćemo govoriti. Jedan komentar, zanimljiv, Zoji, tako se potpisuje naš gledalac, frontovac kaže, dobroveče, pozdrav za gosta i počela sam. Trening, udaranje u vreću i kile lete, kaže, zamislim protivnika i udaram. Noga, ruka, sada tražim malu vreću i kući da mogu trenirati. Eto, acketa. Boks nije samo udaranje, boks treba znati udarati. Verujte mi, ja sam imao koji su dolazi, sileđe i tako dalje, počet udara, 15-20 sekundi, pola minuta i padne, kaže, ne mogu. Međutim, treba izdržati i treba znati udariti i pomeriti se i pravilno udariti. Međutim, boks je, zašto je pao dole? Došlo je do kickboksa koji je izuzetno cenim, sve je okej, nije problem. Pitaću te, Ljubinko, da nekad kad si ti počinjao, bio je samo boks. Samo boks, čist boks. A onda ćemo reći malo više tada. Nećemo da zburimo. Još jedan put za one koji nisu vidjeli na početku, hoću da se okrenem tuđim peljem, tvojim peljem. Toliko mi, kad smo izlazili iz kola, ja sam rekao daj meni da pridržim i stavio sam i sad da je skidam. Mnogo mi prija. Igrao sam futbal u duše, boks sam u Vojnoj akademiji malo vežbao. Naravno, neke stvari kakademije, judo. Imali ste sve sportove, naravno. Bio si vjerujem. I judo, i rvanje, i boks, i tako da. Da vidimo možda još neki komentar, hoćemo da ne zapostavimo. Naša Rada, kaže Ljubinko Veselinović, i dve rukavice, da li ih vidiš? Da, dobro. Da vidim, da. Ana, važno je biti razgledan, jel da, razgledan, sad ćemo vidimo, a jedno vreme može se baviti sportom i hobijem. Možda je misle da je bitno baviti se sportom iz hobija, sportom rekreativno, sportom u okviru fizičkog vaspitanja, društvo. Ili tačno da je nekada, a ne znam sada, nisam baš u toku, jer već 20 godina nisam trener u futbolu, da društvo zna da povuče u određeni sport. Ja sam bio na veslanju, veslao sam četvorac. Kako da ne? Pa, sportom se treba baviti, da li je rekreativno, da li je to profesionalno, da li je to ovo. Međutim, mislim da roditelji treba decu da usmeravaju na sport, na aktivnost i tako dalje. Veliko, čeliče se dosta deca, omladina, kad sportom se trenira, bilo koji sport, da li je to rvanje, da li je boks, da li je futbal, da li je, svi hoće da postanu piksi, svi hoće da postanu šampioni i tako dalje. Međutim, korak po korak treba da ide. I onaj ko nije talentovan treba da se bavi sportom, jer sport je u zdravom telu, zdrav duh, sad kako ono obično kažemo i treba da se maksimum ljudi angažuju u sportu. Imamo sportske radnike, imamo stručnjake, imamo putih i rekreativnih sala i tako dalje. Međutim,
onaj ko pokaže talent i ko pokaže volju, taj može da ide napred i da doprinese. Evo sad čitamo i pre neki dan, juče, u novinama, za Mitrovića, našeg fudbalera, legendu. 43. gol je postigao i oborio rekord. Koji je napravio 43. gol, da ne više. I koji je iz Blata počeo od maltene da igra fudbal, kao ja iz Kaluđerice, gde sam pešačio i tako dalje, verujte mi, pa dođem na trening, ono mi mokre noge, čizme i cepane, cipele i tako dalje, ali ljubav je preovladala. Ja sam želeo da budem uvek da se, verujte mi, 63. četvrte godine, kad su pisali za mene, 62. godine, štampa kada je pisao Toma Hladni, pokojni novina naš, šampion, budući šampion iz Kaluđerice, gledao sam Kleja u to vreme, Listona, Sony Listona. 63. čuvena, 63. godine, Vjetnam, njegovo boravak u zatvoru. Jeste, i verujte mi, kad je napis bio u Sportu, prvi put o meni, ja sam bio najsrećniji na svetu, to ne može se plati. Ja imam i dan danas te isečke iz novina, tri albuma izlepljena i tako dalje. Nažalost, nisam poneo ovde, ali prikupljeni podaci i sve to. I bilo je za mene to velika stvar. Nije bilo para, uopšte nije bilo. Malo pre rekao ste vi da li odnosno ti nema veze, da je ne može to se plati. Meni nije trebalo, dovoljno je da sam putovao sa ekipom, dovoljno je da sam učestvovao u takmičenju i tako dalje, trudio sam se da pobeđem. A reći ću da sam u svojoj karijeri za to vreme, 14 godina bavljenim boksom, koja je i omladinskih 43 meča omladinske. Imam ja ovde, pripremio sam se, kaže ovako, bokserski klub Lug, kad si tamo bio, onda si ti otprilike u tom trenutku, kada je to bilo? To je pre par godina. Pre par godina, kaže ovako, sad ću ja malo da se ti odmoriš, kaže promoter i demonstrator legenda srpskog boksa, Ljubinko Veselinović. Pa kaže, ja mislim da će trećina emisije biti dovoljna da nabrojim. Najmlađi prvak Balkana u istoriji, a ti posle prokomentariš i nešto, jer sledeće pitanje je Zlata rukavica i kako se do nje dolazi. Pa onda kaže, najmlađi osvajač Zlata rukavice, šta znači 17 godina, tako? 17 godina. Da. Pa kaže, prvo mesto na turniru olimpijskih nada, pa onda kaže, olimpijski prvak sveta. Da, omladinski prvak sveta. Omladinski, pardon. 48 puta državni reprezentativac, najbolji bokser Jugoslavije 66. godine, u svim kategorijama, najuspešniji. Bravo. 5 puta prvak Jugoslavije u svojoj kategoriji, uopšte u kojoj si bio. Najbolji bokser radničkog svih vremena. Pa tako su me proglasili, prema da ja kažem da je Jovo Pajković najbolji legenda naša, koja se ne zaboravlja. To stari znaju, stara populacija, međutim, takvog boksera neće svet više da ima. Ja bih ovde dodao najskromniji bokser u proteklih 100 godina. Hvala na tome, ja sam dobio te apetite i glasali su za mene i dobio sam to priznanje. Međutim, ja se zahvaljam svima koji su glasali za mene. Imalo je sjajni boksera Radički, imao je, da ne govorim o tome, Hladnja ranije, Duška Bogdanovića, Zorana Andrejevića, Šugera Stankovića, koliko sam rekao, i tako dalje. I bilo je jako puno, ali Jovo Pajković je kapano. Idol. Da, i mlađi ovi koji su kasnije, da ne govorim, koji su kao Mujo Bajrović, koji je kasnije došao u Radnički, onda Dobrašinović, pa onda Rajko Milić, Zoran Jovanović, koji još nose srebrne medalje na prvenstvu Evrope. Zorana sam ja puno obučio da bude šampion i da se osvoji. Nažalost, i on nije. Evo sad će gledalci prvi put, ili mnogi prvi put da čuju da si primjen u Evropsku kuću slavnih za borilačke sportove. Ja nisam znao da postoji kuća slavnih evropska za borilačke sportove. Jeste, ja sam to priznanje, ne znam, nisam, nismo poneli. Nešto ima i ovdje ispod. Jeste, to upravo je to. Evo, intuicija. Znaju moji frontovci da ja sam poznat po tome, ali u tvojim rukama to ima jači sjaj. Kaže, European Material Arts Hall of Fame, kuća slavnih. Ljubinko, kako lepo deluje. Sad ćemo ga pustiti ovde da se vidi na... Ti vidi dole, da li se dobro vidi? Da, odlično se vidi. Odlično. Ovo, znači, Evropska kuća slavnih za borilačke sportove. Kako je to lepo.
naš čovjek, je... naš Ljubinko, i ima priznanja koja... Samo jedan deo je donio sad. Da, da, to, ovaj, to je, dobili smo Zvonko Vujin i ja, jedini bokseri u jugoslovenskom boksu, odnosno u srpskom, beogradskom boksu, Zvonko Vujin i ja sam to imao, eto... Da podsjetimo, u Zvonko Vujin i njegova levica. Yes, a otkrive gard. Da, nokauter, strašan bio. Šta je on imao, koje je tajno oružje još? Pa udario do levi kroše i udaro, on je kontraš bio, desna ruka na prednju kontraš i kog je udario taj nije ustao, kog je potrepio. Da. Ali ja sam boksao s njim i sparingovao milion puta, ali nikad nije mogao da me dokače baš da. Levicu. E, dok govorimo o kući slavnih, nešto, ste, nešto sam te prekinuo. Da, da. Kuća slavnih. Pa kaže, osvajač zlatnog pojasa. Da. Je li to ovaj pojas? Jeste, to je ovaj kaže. Pojas. Te godine sam bio... Dobro krenuo, jesam. Evo, polako ćemo, ne žurimo nigde, da nađem najbolji ugao, da se lepo vidi ti priča i objasni ga. Ovako ćemo da se ti vidiš. Pa, onda sam pronađen, svako je u svojoj kategoriji bio najbolji bokser u to vreme i ja sam dobio taj pojas kao najbolji bokser Jugoslavije, a u stvari... Te godine sam bio izglasan kao najbolji među najboljim sportistima Jugoslavije, četvrtu sam ovaj, na četvrtom mestu sam bio, bio je Miroslav Cedar prvi, bio je Igorić, na konju sa hvatankama poznat gimnastičar iz Slovenije, da, da. Cetković je bio i on košarkaš, da, sjajan, Vladimir Cetković. Jedan vlada, jeste bio jedan divan čovjek, ovaj, on je isto bio u toj 10 kao najbolji sportista iz raznih sportova. Ja sam imao ovaj, privilegiju da budem da izglasan na četvrtom mestu sam bio kao sportista Jugoslavije. Onda kaže učesnik olimpijskih igara. Da. 68. godine učestvovao u Meksiku. Igara u Meksiku, da, ovaj, verujte mi, bio sam spreman izuzetno, nažalost, u borbu, meč za medalju, za odnosno da idem u polufinale, izgubio sam nepravilnom odlukom sudija, ali šta da radim, ovaj, boks je vrlo knockout sistem, ono kako se kaže, izgubiš meč i odmah pakuješ i ideš kući. Dok u rvanju je sasvim drugačije, možeš prvi meč da izgubiš i razložiš da se boriš za zlatu medalju. Znači, ide sistem bodovanja, ono i tako da, ovaj, ako prvi meč izgubiš, drugi možda pobediš, treći, četvrti, ideš dalje. A u boksu je, čim se izgubi, ispada se i stavlja. Znaš da mi je misao stala? Da. Da si rekao knockout. Knockout sistem. Da li si imao neko i iskustvo te vrste da si doživao nokaut pa da bi mogao da ovako u jednom džinglu vremenskom ispričaš a, kako to izgleda ili bar znaš da, da objasniš. Da, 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 kako da ne, kako da ne, ovaj. Pa evo 67. godine, 66. ja sam osvojio zlatu rukavicu protiv Miodraga Omerovića iz Svetozara u Jagodine, sjajan vas bokser, strašan bio, ovaj, ubedljivo sam, jednoglasno odlukom sudija sam dobio tu zlatu rukavicu. I 67. godine izbor je za reprezentaciju Jugoslavije bilo selektor i novinar. Znate, ono, ono je bilo... Uvijek je bilo u da, futbolu da, i u drugim yes, sportovima, da. Yes. I ovaj... Revijalne mečnice. Yes, revijalne na ta Švajdaru, to je maj mesec bio, verite, 2. maj. Sećam se kao juče da je bilo. Verujte mi, ja sam ovaj, za 3 dana 7,5 kg skinuo težine i nisam mogao da malte ne stojim na no, nisam na nogama. Naša Zoe sada sluša kako se izgubili kilograme, vidim da njen motiv je gubljenje kilograma. Pa dobro, to može ovaj, na duži period da se izgubi težina, ali, ovaj, ali ovo brzo, tako to je, ovaj, ujutro je merenje bilo, u 10 sati meč je bio. Ja nisam mogao da povratim snagu, bio sam iz nevogo. Ja sam 2,5 runde ubedljivo bolji bio od Omerovića, 20 sekundi pri kraju meča. Ja sam sa nekim pokretom napravio, pošao sam napred i kako sam propao, on mi je izvukao, propao sam jednim udarcem, on me zakačio zavrat, mislim u potiljak, udario me neki swingom, krošejem, ja sam zabao glavu do, na pato, spao sam, ja sam čuo Danilo Ivanović je bio sudio u ringu, naš jedan od naših najboljih sudija Jugoslavije, naravno, i ovaj, počeo da broji i nije 7-8 i prekinuo ga stop, ja sam ustao na 8, jer bokser ako ustane na 8 i pokaže da može da nastavi borbu, 20 sekundi, to je dok krene, dok ovo, ne bi završio bi meč i pobedio bi. Jer jedan knockdown
odnosno knockdown ne znači ništa. Izdržao. Jedni jeste. Međutim, prekinuo je borbu. Zašto je prekinuo? Ja sam mu to rekao i u privatnom životu, iako smo jako dobri prijatelji, izuzetno ga cenim i on naravno mene cenio kao takmičar i kao boksera. Pa Ljubinko, ja se plašio da te ne udari još jedno pa da doživiš gore. A ja kažem, ti da si me pustio tih 20 sekundi da si zaustavio, da si njega malo odvojio, ja bi se uhvatio, ne bi išao, ne bi propadao, jer sam imao dovoljno vremena da izađem i ovaj. Tako da sam taj imao knockdown, to je u stvari knockdown bio i knockout. To mi je jedini. Međutim, ne mogu da grešim dušu, padao sam još par puta ovim nekim večerima, recimo na prvenstvu Mediterana, od nekog Tunižanina, verujte, taj ja sam imao 19 godina, a on je imao možda 28, 29 godina. To je velika razlika u prelakoj kategoriji, bio sam takmičar i dobio sam jedan udarac da mi se ring, da mi se hala okretala, sve mi se. Međutim, gong je vrlo brzo lupio i ja sam osveženje, Duško Bogdanović mi bio trener, došao sam svesti, ja sam ga deklasirao, velite da je on dva puta na patos išao i da je izgubio od prekidom borbe, sam dobio taj meč. I naravno osvojio sam medalju na međunarodnim igrama i tako. Bilo je još tu i tamo, ali mislim kako sve... Kako je to, ima neke ptičice da pevaju ili zvezde ili kako se opisuje nokaut? Obično kažemo ko gasi svemo. pa nije, da vam kažem, to je udara trenutno sekundarno, međutim, dešava se i teški nokaut i tako dalje. Ja na svoju, nažalost, mislim, nisam imao tu neku, na moju sreću, da sam imao tako, eto, ta dva pada i naravno bio još jedan meč protiv Amerikanca, Amerika i Jugoslavija na Taš Majdanu, 72. godine, 71. izvinjavam se, Milovanović Zemba u prvoj kategoriji izgubio je vrlo brzo prekidom borbe, Zvonko Vujnin nokautirao Amerikanca i ja se nisam zagreo, obično meni je zagrevanje trajalo po 40 minuta, od 30 do 40 minuta, jer volio sam ako se dobro zagrejem, uđem u ring, onda mogu da odboksem dobro. Međutim, ne zagrejan i verite, znate, kad uđe i futboler uđe u igru, ne zagreja, možda pukne i mišići i tako dalje, što ja znam. I Amerikanac koji je bio zagrejan, ušao u ring, u prvoj rundi me dva put bacio na patos. Međutim, ja sam svestan bio ustao, gledao sam, Bruno Hrastinski bio trener reprezentacije i Zoran Andrević, moj trener iz Radničkog, moj bivši, nažalost, ni jedan ni drugi nisu živi, osvežili se me u rundi, ja sam dva puta padao na patos, ali verite da je to najbolji meč bio na Taš Majdanu, da sam digao ceo Taš Majdan i da je točika Branko Pešić je bio u prvi redu, znate da je Branko... Evo, pet ulica dalje njegov ulica. Jeste, i da je volao, da je boks je volao, ja sam pobedio Amerikanca i dobio sam, trebao sam da ponesem te rukavice Amerikanac, ti je dao na poklon sa zasobom. Drugom prilikom, bit će prilike. I pobedio sam taj meč. Tako da sam imao, ne kažem, bilo je, ali sam, na moju sreću, nijedan baš tako koban meč, pa nisam imao da ono, kao što dešava se. Pa i u futbalu igrao, udari glavom od stative ili loptu ili kopačkom ga neko udari, pa nesveci, tako dalje i sve znam. Ali nije boks tako toliko opasan, nemojte, verujte mi, mislim, da kažem... To sam i htio da te pitam, Ljubinko, da li je boks opasan sport? Pa ima mnogo ekstremnijih težih sportova, daleko težih sportova od boksa. Američki futbal, rugby. Jeste, i rugby, i ovo sad Ultimate Fight, i šta ja znam. Pa evo kickbokser, gledali ste, gledamo kickboksu, udari ga nogo, pa ga nokautira klasičar i tako dalje. Međutim, ovaj boks je plemenit, ja sam ga gledao tako nadmetan. Mnogima to ne ide u glavu da je boks plemenit, jer tu vide udarce i gledaju površno. Da, ja sam sparingovao puno puta i trebao sam čak jedan meč da imam sa Zvonicom Belićem iz Partizana, naš jedan od naših najboljih jara. Sjajan bokser i mi smo sparingovali, boksovali 1000 puta na pripremi i tako dalje. I sa Mato Palovi sparingovao sam bezor puta. Da li je Belić preživeo zahvaljujući, kad je pao sa terasir, tako, ako sam dobro upamtio, zahvaljujući fizičkoj pripremljenosti ili je splet okolnosti na neki lin?
Belić. Belić, Belić je pao, on je limar bio, građevinski limar. U budućnosti radio i onda na krovu je bilo i nekoga pozvao, on se okrenuo, nije znao i pao je sa šestog sprata, četvrtog sprata, polomio noge, ruke i tako dalje. I vratio se posle i bio vrlo uspešan i jedan od naših najpremeniti i najbolji boksa. On je znao recimo sa Đakulom da bokse i ovaj udari Đakulu i okreni se Đakulom u knockdownu. Đakul je njega tuko 3-2 odluka sudija za Đakulu. Đakul je tuko Belića više puta, a Belka je jako je bolji bokser bio. Jer Belka je znao da bokser 2,5 runde ubedljivo bolje. I Đale navali na njega, prebio treći runde, pregazi ga i ovaj prekine, okreni se i preda meč. Ali bilo je sjajnih boksera, sjajnih boraca, bilo je stara Jugoslavija, naša, nažalost, država Jugoslavija koja je imala boksera od Pule, od, da ne kažem, Prokuplja, Prištine, Banja Luka, Podgorica, Titograd, budućnost i tako dalje, da ne govorim i ovi manji klubovi, Pančevo, Svetozarevo nekada. Svetozarevo, Meković i braća Meković, Omerović, onda Milanović, pa ne govori, Ziza Nedeljković. Ajde pomenemo par reći da kažemo Mati Parlovu. Pre svega, bokseri su sve koji smo napravili i mesta odakle su bili veliki ljudi i rodoljubi i čestiti ljudi koji se nikada nisu ogrešili o, ni o jednu narod, naciju. Bili su onako, ja sam ih sretao poslije i Marija na Benešu u Banjaluci, a o Mati Parlovu sam čuo sve najbolje do poslednjeg dana, nažalost, preminuli su svi. Mate i ja smo ovaj, generacija, ja sam mesec dana tačno stariji od njega. Ja sam 17. septembra, on je 16. oktobra. I znam kad smo bili na pripremu, slavili smo rođene i tako dalje. Ja vam mogu bez neke skromno da kažem, ovaj, ja imam isječke u novinama, a to ima i na YouTube-u da se nađe da je Mate Parlov pričao, ovaj, dao izjave, volao bi da postane šampion kao Ljubinko Vasilić, ja sam Mati Parlov ubio uzor. Mi smo bili drugari u reprezentaciji. Koja je intuicija, baš mi je drago. Jo, eto, hvala što se to, što si spomenuo, ovaj, baš mi je drago. I ovaj, Mate i ja smo bili veliki prijatelji, kasnije kad sam radio i poslovno, odlazio u Pulu i kad smo viđali smo se, družili se i tako dalje, dolazio i kod mene kući. Nije među nama, prerano je otišao. Sjajan jedan, eto, jedan primjer. On nije bio veliki talent, ali velikom u porodici on je dostigao sve. Verujte me, on je talenat bio 30%, a u porodici je sve to postigao. Svetski prvak, olimpijski pobednik, prvak Evrope. Profesionalni boks. Profesionalni, ja. Sve kategorije. Ovaj, međutim, da vam kažem, ja sam, naravno, ja mislim da sam postigao, kažem mi da sam talenat bio i otkud znam, ali ja tvrdim da sam igrao futbal, da sam se bavio futbalom kao što sam boksom, daleko bi možda više postigao, ko zna sve, ali ovaj, mislim da sam više talenat bio u futbolu nego u boksu. Ali u boksu sam, kažem, povukao me Šugar Stanković, povukao me Joma Pajković i on, mislim, starije te generacije moje i naravno kasnije šampioni koji su bili, rekao sam, na početku Ljubiša Meković, pa Benedek, pa ovi, pa Branica Petrić, to je legenda naša, pa da ne govorim, onda boksao sam sa našim, sa Benešom sam boksao 4 puta. I to je bilo, to su borbe bile. Ove, sad ću vam reći sa Benešom, kad smo boksovali, prvi put sam Benešom pobedio ubedljivo na, u hali sportova na Novom Beogradu. Ove, posle nekoliko meseci, nepunih godinu dana, ja sam boksao protiv Benaša u Skoplju Zlatni gong. Onda je bilo Zlatni gong u Skoplju. Ja sam ne pripremio 6 meseci, u to vreme sam počeo da studiram organizaciju rada i pripremao sam ispite, nisam trenirao. Na silu su me naterali, obećali mi velike pare, u to vreme 500.000 dinara da mi daju, da izađe na meč protiv Benaša. A Mate Parlov i Vukoš i Vujković su boksovali u poluteško. Bili su sjajni bore, Jane Bahtijarović i Ibrahimović boksovao. Da ne govorim, ovaj, strašni mečevi su bili. Zvonko Vujni boksovao protiv Olaha iz Partizana, koji je više strašan bio bokser. Ovaj, i otišao sam na meč u Skopje, verujte mi, Zlatni gong, ja bez pripreme 6 meseci. Uopšte nisam imao 2 treninga. Skidao težinu, izašao na meč, počeo da boksem, prvu rundu okrenuo se, Aca Mihajlović je bio sude u ringu, kad sam Ljubinko nastavi, ja kažem, ne mogu, neću više, ne mogu više. Ja sam predao meč, jer znao sam ako nastavim dalje, da će me, pobedit će me, bacit će me na patoć i tako dalje. I ovaj, možda
To je jedini meč u karijeri gde sam ja predao. Predao sam radi svog zdravlja i radi, nisam hteo da rizikam ništa, jer znao sam da ne mogu. On je bio u jeku, napuno je bio, trenirao mlađi od mene i, i dao je maksimum sebe. Boksovali smo još dva puta. U hali sportova na Novom Beogradu, ubedljivo sam bio bolji, dali su njemu odlukom sudije, jer ako bi meni dali Benić je uzeo zlatu rukavicu, da sam ja pobedio osvojio bi zlatu rukavicu. I onda je bilo ono, daj, preglasavanje i tako dalje. Boksovali smo na Crvenom krstu još jedan meč, gde sam bio takođe bolji od njega, ali Slavija Banja Luka, pa onda je bilo tri sudije. Jedan iz Banja Luka, jedan iz Suzle i Beograđanin bio naš. I zamislite koja je slučajnost da mi iz Banja Luke da Benešov, da li je to bila taktika, meni da pobedu, a iz Beograda da Karaklajić, koji je sudija bio i Beograđanin, da Benešu i ovo iz Suzle da nerešeno, a prednost Benešu i izgubim i taj meč. I znači 3-1 za njega, a trebalo je 3-1 za mene da bude, po nekom, ali dobro, nema veze. Nažalost, Beneš je bio sjajan bokser, veliki borac, samo, nažalost, doživio je saobraćajni udes sa mecenesom, se zakucao u drvo i gde je u banderu. I video sam ga 92. godine u februaru u Banja Luci. Imao je onaj restoran, kafić, i tih dana je ono bilo u novinama da je polupo ceo kafić. I bio je dosta razdražljivi. Pa jeste, uticalo je to. Jedno oko mu je, nima oko. Ukubio je oko, to je sve ne pažnje. Jer on je, to je bokser, upravo malo pre sam rekao, ovo je plemenito za mene šta. Beneš je išao da udari čoveka, nek primi udarac. A kod mene je cilj bio, ja sam učio mlade, da se odbrani, a ne da pogodi. Ako pogodi, bilo je bitno da se odbranim od udarca. Oni malo utanjaju u profesionalnom boksu. Jeste, i protiv onog Torresa, Amerikanca, onog što je, pa onda Plamen Jankov je deklasirao ga Jugoslavije, ono kad je boksu u Osnovu. Ima neku ženu menadžera i tako. Jeste, žena, sestra mu bila. Sestra, da. Sestra, a u stvari njen muž je neki... Ja sam upoznao njegovu sestričinu koja je bila prevodilac onim plavim beretkama u Banja Luci, u Torrebe se gledali. Da. I tako. Ljubinko, danas, kad onako ujutru se probudiš ili u neko doba ili u vožnji ili u gradskom prevozu ili bilo gde, da li ti se nekad pričini zvuk gonga, da li ti odjekne ring, da li pomisliš na rukavice, peškir, na aperkat, biret, kroše, nokaut, knockdown, kako izgleda jedna šetnja ili jedna tako razmišljanje jednog boksera? Verujte mi da vraćam tu malo ovako, ali verujte mi da kada stanem ujutru, stanem kao svi normalni ljudi, sa suprugom pijem kafu, odlazim na posao dok sam radio, sad sam naravno i u penziji. Za mene je svaki dan bio radni dan, poslovno, ja sam posao ostavljanje bokserske karijere, dobio i dobar posao u Dunavu osiguranju, sam radio, pa sam radio u nekim trgovačkim kućama, kao komercijalu vodio i tako dalje, da ne kažem da se sve radio, ali za mene sasvim normalno bilo. Međutim, ja jedino kad uđem u salu, ja sam onda sasvim drugi čovek. Sam? Onda sam, pred takmičarima, pred bokserima i tako dalje. Međutim, decu sam učio i tu se nekako totalno zaboravim, sve ono ostavljam sa strane, gledam samo da pokaže svoje znanje, da obučim decu i tako. Međutim, nisam imao prilike, pričalo se ranije, to je neka kao priča, kad tramvaj zazvoni, onda bokseri dižu ruke u gard i tako. Malo to je, malo je šala, ali nekako se osjećam i vidite mi, boks gledam na televiziji kad idem na mečeve, kad sam pozvan ili kad je neka veća revija i šta znam, ali verite mi, radio sam dugo, dugo sam radio kao sportski radnik u Radničkom i još uvek sam potpredsednik sportskog društva, bio sam predsednik dva mandata, Dušan Duda Ivković je preuzeo funkciju predsednika kad smo 100 godina obeležavali i ja sam kao prvi potpredsednik preuzeo ponovo funkciju sportskog društva Radničkog i nadam se da ćemo sa Radničkim obeležiti drugi vek vrlo uspešnije, jer naš predsednik države Aleksandar Vučić, koji je bio pokrovitelj naših 100 godina,
ovaj, bili smo kod njega, naravno, pomogao nam je, tu smo, ali bila je korona i to je u skromnom nekom usporilo, da. Inače je to trebalo da bude zaista jedno fantastično, ovaj, 100 godina, jedini smo klub u staroj Jugoslaviji, na ovim prostorima, na Balkanu, mislim da samo grčki Aris, mislim da je, ovaj, da je klub, sportsko društvo starije, ima starih klubova, ali sportsko društvo, mislim da smo mi među najstarijim na Balkanu. Tako da Radnički 100 godina doživeti, a ja sam od 61. godine, znači punih 62 godine, evo sad u Radničkom, verujte mi, u to vreme sam 67. godine, da sad spomenem da sam dobio ogromne pare od 14. oktobar Kruševac, pa od Pančeva Dinamo, Pančeva, pa Zvezdama, sve centri, sad ja otkrivamo. Da. Ja sam ostao veren svom sportskom društvu u Radničkom i evo, doživeo sam to da me izaberu za predsednika sportskog, bio sam potpredsednik, Svetlana Ceca Kitić je predsednik bila, ja sam bio u tom periodu potpredsednik, Momir Kecman je bio predsednik upravnog odbora i to je, vuko sam, bio sam član upravnog odbora i tako dalje, posle su izglasali da budem predsednik, bio sam dva mandata, mogu da se pohvalim da sam jedini u sportskom društvu Radničkog koji je čovek imao dva mandata. Pa Dušan Ivković je preuzeo 100 godina ovaj, obražavanju, zna se da je Duda Ivković jedna naša legenda i jedno veliko ime. Čak i stanovo nepunih 50 metara preko puta. Jes, preko puta, da, u Radovoja Koraća, ovaj, preko puta Radničkog, međutim kuću je napravio posle gore na, ovaj, na Umo Medakoviću i ovaj, gore u onom delu, ali Duda Ivković je dao veliki doprinos našem sportu, košarci, naravno, a i Radničkom je puno pomogao, bar u tom periodu, nažalost, prerano je otišao i bio je skoro godinu dana predsednik sportskog. Naime, on je preuzimanjem od Cece Kitić bio, ovaj, preuzeo Cece je, otišla smena je bila, pa je Duda preuzeo funkciju predsednika sportskog društva Radničkog, predsednika Skupštine Radničkog. Ja sam u tom periodu, on je tražio da ja budem potpredsednik i dalje. Međutim, dobio je ponudu iz Grčkog, kad je u Tursku otišao da trenira ovaj, košarku, on je morao zbog selitbe i dao je ostavku i onda je mene postavio za predsednika. Ja sam gurao dva mandata. Znači, od 2013. godine, 2012. 13. godine do 2020. godine ja sam ovaj bio... Ko je čuvao golubove? Pa, ima on plaćena, nosio je golubove i tamo je u Grčkoj, da, nosio i za Rusiju kad je bio u Moskvi i tako dalje. Duda je više golubove volao nego kakvi to je. Preuzimaš štafetu voditelja i ne ometam te, mi je zadovoljstvo da te slušam, sad ćemo vidjeti malo komentare, ali ajmo još malo o tim legendarnim ekipama i pojedincima Radničkog. Pomenuo si Svetlanu Cecu, da, Kitić, ona je rukometašica, svetska broj 1 je bila i sve najbolje, izuzetna osoba, izuzetna žena, izuzetna rukometašica i zaista oni koji su je upoznali mogli su da budu bogatiji za takvu ličnost. Kako da ne, Ceca Kitić je dala proglašena najbolja 100 godina najbolja rukometašica i ovaj, bila je tu u toj konkurenciji Mara Torti, pa je bilo, međutim Radnički u tom vreme, u tom periodu imao sjajne rukometašice od Jadranke Anti, Suprinovićke, Mire Radaković i tako da je pokojne, ovaj, Zdenke Leutar i da ne govorim, i bili su naj, ja mislim da je Radnički rukometni klub ne u Radničkom najuspešniji klub, nego čak u Evropi. Da. 13 puta osvajači kupova Jugoslavije, 5 puta, 3 puta kup evropskih i tako dalje, ovaj, osvajali taj trofej i među njima je Ceca Kitić bila legenda i tako dalje. Ali pitate me za druge, Romanje je imalo sjajne, od Momira Kecve, Čite prvo, Prleta Ilića, da ne govorim i ovih drugih, onda košarka smo imali. Romantičani sa krsta. Romantika, kako. Generacija. Fige Juković, Jarić, Milo Marović. Jarić je, Srećko Jarić, otac od Marka Jarića, da? Jeste, da. Tasa, da, legenda. Pa Tasa naš jeste i on, jes, pozdravljamo Tasu. Da. Fige Juković, da, Damljanović. Dugi Damljanović, koji je bio generalni sekretar Radničkog. Pa ovaj, bilo je to Đorđević i da ne govorim,
pre toga bili su Zake Prelić, Viva Ivković i tako dalje, Dude, malo je igrao Dude, Viva Ivković mu je bio sjajan i trener i košarkaš dobar i tako. Pa Nemanja Đurić, legenda naša koja je na olimpijskim igrama, bio u Meksiku i tamo smo družili se i tako dalje i Necu pozdravljao našu legendu koji je lepo korača, ima preko 80 godina, ali dobar je. Odličan Neca nam dolazi na sve proslave i tako dalje, odaziva se i pozdravljamo ga ovom prilikom. I naravno sve naše sportiste. Onda da ne kažem fudbaleri, sjećate se Petakovića, Čokića, Prlinčevića, Videnića i da ne govorim... Prlinčević je onaj što je znao da uzme malo šljunka ili travu, pa kad trčava malo baci u oči dok svoje snađe on... Ode se lopet. Dobro, to su bile fore. A je li imao boksu fore? Pa bilo je, to su mi pričali ovi stari, kao pokaže, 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 dole, i tako, dobro, to su bile šale, to su bili neki spanizi, na meču nije, sudija je tu, ipak, on je kažnjavao takmičara koje takve pokrete imao i bilo je tu udaranje zavrati, ono je, pogledaj dole, pa onda udari. Šta znači ono kad se grle mnogo? Da, pa kad se zagrle to ponesane snaga, pa se onda daj, ovaj crkao i onaj, pa ne zna se ko će da čeka, ko će da se koja da zagrlja. Ko će da, da, sudija kad kaže stop, oni gledaju ko će prvi da krene. I tako, bilo je tu sjajnih momenta, ali kažem i imali smo košarku dobro, imali smo rvanje, i sada naravno, rukomet, odbojku, žensku košarku, bili smo šest puta prvaci države u ženskoj košarci. Koja je od Kalinićke, da ne govorim, Zage Limon, od ovi Pešićke, da ne govorim, ne mogu sad svih imena. Dragoslava Đuđišić igrala u Radničkom. Jeste, jeste, kako ne, da je ona sjajna moja. U vreme kada je Srećko Jarić bio u gimnaziji drugoj Beogradskoj, jer sam i ja tamo, ne dve godine, tri stari od mene, onda je Dragoslava bila vamp, kakva Moka Slavnić. Ona je bila ženski Moka Slavnić. Da, da, da. Vragolan. Jeste. I onda ko šest kapara mi se nađu i igraju basket, igraju jedan na jedan i tako dalje. Svi su gledali, ceo blok, svi su interi, svi su dolazili gledali. Da, a to je bio i trening i čisto zabavno i okupljeno. To je bilo lepota gde smo se okupljali, gde smo družili se i ne zaboravili se takvi trenutci. Nećemo još, prisjećaćemo se još i legendi i sportskih ekipa i pojedinaca, ali ono što hoću malo toplo-hladno jeste, Ljubinko, ti si se kao mlad, veoma mlad zaljubio u boks, ali ti si izgleda lako zaljubio i u životu. Pa dobro, bilo je to, ja sam se zaljubio i žena u mene, devojka moja koja je bila, imala je, ona je počela prvo godine ekonomske škole, ja sam u to vreme učio drugu školu i viđali smo se na autobuskoj stanici, družili se i onda tako počela ljubav, zabavili se par godina i naravno... Jer ona znala u početku da si ti bokser, da li bi to promenilo stvar? Pa, boks je bio vrlo popularan i onda su oko mene trčali, ja sam bio u to vreme baš kao mladinac, a kasnije i osvoja zlate rukavice i to i onda to, kako to je bilo, joj, enoga Ljubinko i svi oni trčali, sad njoj je bilo to drago. Nije ona znala što to znači, međutim ona mi je bila verni navijač i dolazila je na mečeve sve koje su bili u Beogradu, naravno i putovala i do Niša i Kragovac i tako da je išla sa mnom, pratila me i verujte, ja sam u tom periodu jako malo gupio mečeve. Pa evo jedna retrospektiva, da kažem, od 327 mečeva greške je tamo napisano, ima 26 poraza i 6 nerešenih. Ono resto, sve u moju korist. Međutim, ja sam izgubio, tu moram da kažem, i međunarodne mečeve, to sam uročeno što sam izgubio, i na domaćem ringu. Ja tačno imam kronologiju, počeo sam neku knjigu da zabeleške pišem i napravio sam puno to. Nisam imao vremena da ću to uraditi, da ostavim za mlade i svoju onako jednu autobiografiju, ali i da kažem kako postati šampion. Lako je, teško je stići do trona, a vrlo lako se silazi sa trona. I to treba zadržati. Ja sam držao jedan dug period, bio sam kapitan Radničkog od 66. do 75. godine. Znači nije mala stvar, pored Jovana Pajkovića, pored drugih, ali kapitan sam bio i naravno posle sam predao, otišao u vojsku, Zoran Jovanović je bio kapitan i Zoki posle imao vrlo uspešnu karijeru i nažalost nije među nama živima, ali
zadržao sam to i završio i kasnije se prebacio na tu sportsku aktivnost, onda sam društveno i radi i ovaj, dao sam koliko sam dao doprinos, nadao se da ću još dati, još uvijek sam član i potpredsjednik i sad preuzeo eto, tu funkciju, nosim do izbora novog predsjednika, dok ne izaberemo novog, ovaj, posle Dudine smrti, pa nadam se da ćemo, ovaj, moram da kažem, malo pre sam počeo pričati da nam je Vučić bio pokrovitelj, da će nam pokloniti za 100 godina, u stvari dalo nam je, već je projekat urađeno, sve odvojena su sredstva, sportska hala Radnički, onda sportski centar Radnički, gde će da ima dosta sportskih hala, ovaj, za sportskih trenažnih hala i naravno jednu sportsku halu gde će da se odvijaju utakmice košarka, rukomet za male sportove. To je Vučić obećao i ušlo je u projekat i u budžet i tako dalje. Mislim da ćemo ove godine, ako Bog da, kamen temeljac, ja se da udarimo, da je Duda Ivković živ, tu bi Duda sa nama isto to bio, ali nema veze, ima nas tu, tu smo mi stari koji smo ovaj, dali svoj deo Radničkom. I vi doprinu. I mi širi koji znamo da. Vaše legende, nikad to nećemo zaboraviti, jer to je deo naše mladosti. Da, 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 baš, baš tako. Ovaj, trudimo se mi da ostavimo starijim mladima, da mladi preuzmu i da prate. I ne smemo da zaboravimo stare legende i stare šampione i ovaj, klubove koji su... Radnički je, prvite moram da spomenu, da kažem, 72. treće godine, najuspešnije sportsko društvo u Jugoslaviji. Najviše smo imali titola pojedinačnih i ekipnih. I rukomet, i rvanje, i košarka, i boks, i što znam. Onda pojedinačni prvaci bili smo najbolji. Međutim, Radnički je dao veliki broj takmičara za reprezentaciju, da ne govori broj jedan od rukometa, od košarke, od boksa, od rvanja i tako dalje i drugih karate kasnije koje ovaj, košarka, muška, ženska i tako, ali ovaj, dali smo ovaj, veliki broj, veliki doprinos jugoslovenskom, beogradskom i sportskom. Ja moram da kažem ovo, što je Radnički za sport u Beogradu, to je spomenik na Kalemegdanu. Verujte mi, ja to nekako upoređujem, ono što spomenik znači na Kalemegdanu za Beograd, Radnički znači za sport u Beogradu, ne u Beogradu, nego na celu Jugoslaviju. Da. I vrlo smo poštovani od svih klubova sa strane kad idemo od bilo gde koji naš klub da gostuje, bilo gde, čak i u inostranstvu, vrlo smo cenjeni, poštovani, jer obično se kaže Radnički dugo, tradicija velika i tako dalje. Ljubinko, boks ti je mnogo dao. Da li ti je nešto oduzeo? Pa, boks mi je dao, meni je zadovoljstvo, što sad postojim i što kaže jednoga Ljubinkovića iz Radničkog. Da mi Radničkog nije bilo i da boksa nije bilo, ja bih bio običan građanin, običan službenik, radnik. Ili prosječan fudbaler. Majstor, ili bi možda bio uspešan ili propali fudbaler. Kao što je bilo u to vreme sjasek tih sjajnih igrača. Ali koji dečački snovi su. Da, jeste. Ali ovaj, dao mi je boks puno, ovaj, pa ne bi ja tu ništa menio. Nije mi uzeo, verite mi, ja sam ovaj, pored boksa završio organizaciju rada, dobio sam zvanje inženjera organizacije rada. Ja sam ponosan na moju suprugu koja me podržala. U tome studirao sam, završio sam ovaj, višu školu organizaciju rada, naravno. Onda je bilo u to vreme, po završi višu školu, to je bilo jako uspešno, 70. godina. I ovaj, ja sam ponosan i zadovoljan na svoje rezultate. Mogao sam daleko, daleko više da dam, daleko više, ali nažalost promenilo se, kad sam završio, dobio diplomu, ovaj, otišao u vojsku i možda mi je vojska prekretnica bila. Ja sam dobio velike pare u to vreme da pređem, ovaj, da odem u Zvezdu, da boksim za Zvezdu, da boksim za druge klubove. Verujte, dolazili su neki Franjo koji je bio direktor pošte i isplaćao dano mi taštu kući, kod mene kući, donao punu para, kaže ovo je sve za tebe, uzmi koliko hoćeš. Ja nisam hteo Radnički da ostavim. Ja mislim da sam jedini, ima ih, ne mogu da grešim, ali najstariji član Radničkog u današnje vreme koji je aktivan
i jedini koji je od prvog dana do zadnjeg dana u Radničkom bio. A imao sam prilike da odem. Kažem, Kruševac napreda 67. godine, kad sam bio najbolji bokser Jugoslavije proglašen, davali su mi dvosoban stan u Vlašinsko i Fijata 1300, vi znate što je značilo. Ja nisam to napustio dolaze, merima Kruševac. Šta, nije ti se sviđao, menjaš gore ili nije bio još dole? Menjaš gore, ali da, jeste. Dinamo Pančevo, isto, kako to dolazili, to, da kad ne kažem, pa Borovo htjelo da me uzme, u to vreme Borovo je bilo vrlo uspešan klub, pa da ne govorim drugi klub. I Osijek je bio centar za razne sportove na Dunavu, na vodi, na... Jeste. Osijek, boksio sam više puta u Osijeku i imao sam sve pobede, nikad, nijedan već nisam izgubio. Jesi imao poseban motiv ili jednostavno sportski? Pa, sportski, za mene je projedno. Sportski, ja sam uvek cenio i bez obzira gde, i kad sam sa strancem boksao, ja sam, prvo motiv je da ja pobedim, da ja budem uspešnija, bez obzira na, a dobro, ima i onog drugog. Da li si se nekad razočarao ili pokajao što se bavio boksom? Malo pre si dao da imaš odgovor, ali... Da, pa nisam, možda bi malo to drugačije usmerio, naravno, uspeo sam da i tu školu usmerim pored boksa, međutim, to mi je bilo ljubav, zavoleo sam, ne znam, možda da sam mlađi, da sam početnik, možda bi fudbal otišao da igram, jer fudbal sam jako puno... U to vreme je vrlo popularan bio fudbal, Dragoslav Šekularac. Jeste, sa njim sam bio... Vladica Kovačević. Vladica Kovačević, Galić, Pirmer, Šoškić, da ne govorim... Zašto ti je Pirmer omiljen? Da, kako ne, da, sjasi... Iako je u Partizanu, da. Da, pa onda ovaj Mujo Hasanagić, pa tako, da, pa... Pa bilo sjajnih zvezda imala, ja sam sa njima se družio, bio sam i skoro Škrbiću na sahrani Škrba naš, pa pokojni Žika Jevtić koji je bio Silver Žika, pa mislim sa Kule Tomačimovići i danas Stane Karasi, moj veliki prijatelj, drugari Pižan i tako dalje, te mlađe generacije. Ja sam cenio, u Partizanu sam imao veliki broj prijatelja, odlazio sam na utakmice kad su Kup igrali to, ja sam sve utakmice Partizanom i međunarodne gledao. Kad Zvezda igra, naravno, kad igra Zvezda, Partizan navija za Zvezdu. Kad igra Zvezda i Rad, Zvezda i ova OFKA Beograd, ja sam tu nisam smeo, Ilija Petković spokojni, bio mi onda Sani Santračić, sve starija generacija, jeste. One godine kad je bio Strelac Evrope, 33 kola. Jeste, da, sjajan, i dobar dečko, dobar moment. Sani Boj. Ka Sani, kako da ne. I ovaj Ilija bio isto nikad. Strašan. Sad život je odlaze nam, prerano nam odlaze sportisti, da li je sad takav je život. Moram još da kažem, Radnički je bio poznat po, ne znam da, stari se sećio kada je fudbalski klub Radnički bio vrlo, vrlo uspešan, kad je vidim izbranio Čokić, malo predstavno spomenuo, kad su tukli Hajduk u Splitu, pa to je bilo strašno. Pa kad su Partizan, na stadionu Partizana finale kupa, vode 3-0, mogli se da još 3 gola. Međutim, generali su ušli u svačionice kod ovih, izvinjava se Partizanci, kazali, mi morali izgubiti, 5-3 su izgubili. I Partizan je bio, moralo je po političku. U utakmici koja se pamti. Pamti se, jeste, ali to je... Nije smelo u to vreme da se priča, sad možemo da kažemo. Ja cijenim Partizani svaka čas i današnje vreme imali su sjajnih i Milošević i ovi mlađi i tako dalje. Mislim da ne nabrajamo, ima ih sjajnih igrača i dobrih. Da li može se uporede, govorimo o futbolu i boksu, futbol i boks. U čemu mogu se uporede? Borbenost, žilavost, upornost, rad, talent. Ovo je timski sport, ovo je pojedinačan, to ciljamo. Pa ranije fudbal se je igrao više na plemenitosti i tehnici, manje je bilo uraganskog fudbala, kao što je sad ono tempo i tako dalje. Boks, Kubanci su unili nama anti-boks, unili su tuču, unili su što ja znam, Kubanci su jedno vreme vladali vladane boksa, međutim ovo i oni su pali dole. Rusi su pokazali najplemenitije, najbolji. Oni drže svoju školu. Da, jes. Ali Rusi su unili Kubancima, ali Kubanci su nekim svojim stilom doprili tuču i što ja znam, što se meni nije... Boksio sam već i preko Kubanaca i mnogo moju sreću pobeđivao sam i tako dalje, ali...
ali ovaj, oni su ranije lepše za gledanje bilo i futbal i boks. Sećamo se ranije, išli su prijatelji, ti si Partizanovac, ja sam Zvezdaš, idemo, ko izgubi, taj mora plati piće, udemo na pić, a sada dolazi do... Tu se huligani. Huligani, da, uneli su... I o, pravi ljubitelji ne idu spod. Nema, pravi, evo ja verujte, nisam na futbalsku utakmicu išao, pa sramote da kažem 15-20 godina. U ovom veku nisam nije bio. Gledao sam Milan Zvezda ono kad je bilo, kad je ono bilo. Mislim da mi je to zadnja utakmica kad se viče, kad je magla bilo ono kad je prekid utakmice bilo. Da bi spasili. Jeste, da, da. I ovaj, međutim, ne idem, jer šta da gledam, mislim, ja volim da gledam futbol, ja gledam na, te, na ekranu televizije, ali ovaj, gledam engleski, španski, italijanski, ali ovaj, sve, ali kod nas, žao mi je što je to tako i uneli su više komercijala, više trgovina, više tu su napravili, napravili u boksu isto, boks nema, nema više plemenitosti, daj samo boks nema, ja ne znam da li imamo jednog dva boksera koji su, sad su neka klinka ova mala ozila medalju svaka čas i ovaj, ali naši treneri su zapostavljeni. Ne možemo mi da dovoljimo sa Kube ili sa drugom. Imamo mi sjajnih slučaka trenera u našem Beogradu, u Srbiji. Taj Puzović koji bi možda mogao, Budović nije bitno malo pre, ali ima. Evo kaže Toma Ćirić, Labud i Puza su moji dobri prijatelji, znamo se već 35 godina. Pravo. Tako, evo, ovo da iskoristimo malo kad smo već napravili. Ovo, da pozdravi Labuda i ovo je sam, ne samo Ljubinko i Puza. Znaju. Ide mi moji veliki drugari prijatelji. Kaže Zoe Jacketa, mnogo su nas isprepadali sa ovom boleštinom, pa maske, pa testovi, pa sedmica ključna i onda pukne puška i Ukrajini i Putin otera koronu i onda čovek pod stresom, razočarenje, boks opušta rekreativni boks. To je boks opušta ili, kako da ne, ili diže adrenalin? Kako da ne. Ja sam jedno vreme u boksu klubu Lugu radio tamo kao demonstrator zbog prijatelja koji je otvorio taj klub. Ovaj Ranković, naš Nikola Ranković koji se bavio rvanjem, pa je imao sportska kala neka rvanje, judo, boks i tako dalje, borilačke sportove. I zamolio me Ljubinko, dođi malo da pomogneš i tako i imao sam ovaj sjajne omladince koje sam malo pre sam rekao da imamo talentovane momke, strašne, da, ovaj, da sam ja tamo napravio neke klince koji su sad jedan otišli u radnički moj ovaj, nastupaće za radnički omladinac, ima 16 godina, ali pokazuje dosta u znanju u boksu. I hoću da kažem da, ovaj, da smo pravili tu upoređenje, ali došli smo do toga da nam je pao, da nemamo ovaj entuzijazma, nemamo ovaj prema ljudima koji dolaze da se rekreativno bave. Rekli smo rekreativno opusti. Ja sam imao doktora nekog, imao sam pravnika, imao sam rekreativci koji dolaze. Jo, Ljubinko, posle toga sveži svi, supruge dolaze, zahvaljuju se, kaže, jo, kaže, moj muž skinuo težinu. Jedan mi je neki Vlada koji je jedan od direktora u banci, neka strana banka, da ne spominjam, nije ni bitno, ovaj, dolazi, on imao 128 kila, kada je skinuo na 98 kila, on je ljubio, on i danas smo prijatelji, onda dolazi jedan protetik u radi nekim mladen, ovaj, kaže, Ljubinko, znaš kako se osjećam, pa ja mogu potrećim, ovaj, i dolazili su još, kažem, puno ljudi na rekreativno, i treba rekreativno, ne samo šetnja je broj jedan, ali baviti se i rekreativno sportom, da li je to možda tenis, da li je to malo fudbalica, da li je to ovaj, ali boks opušta mnogo i ono čovjek kad je naj, kad mu je najteži, najnervozniji, udara u onaj džak, izađe sve kao prekoš. I on ode na pecanje i na bačku. Kaže ovako, da li boks je umetnost, umetnost disanja i zahvaljujem ovom prilikom mom treneru i legendi Stevi Paščanu. Da, Steva Pašan, da u Pančevu bio, Steva je odličan i bio je trener čak jedno vreme i Radičkog, koliko se sećam, ovaj, odlično, Steva je dao u Pančevu, dao je malo, dosta je dao Pančevu i našem boksu, ovaj, i dao vrlo uspešan kao trener. Da vidimo šta još može bude zanimljivo.
Dok ja malo prelistam da se ne okladiš, možemo reći nešto, a ako se prisjetimo i legendi i ekipa, sve dodaćemo. Na primjer, Ražnatovića nismo pomenuli. Kako da ne radi, jo, njega sam ja. Ja znam da ne bi se se pojaviš. Da, da, tu je sa mnog moj veliki da, prijatelj. Da, da. Ali ja današnji, da. Današnji boks, danas, da. Sadašnjost i budućnost našeg boksa. Pa sada ne možemo mnogo da damo, ali mislim u buduće da možemo. Ja opet kažem, ja prvim na Boročanina, ako bude gledao ili ako... Poslaćemo mu link, da, da gleda. Mora nešto da se menja. I mora malo od starih naših članova, kao što je Puza, da ne kaže svoje malinkosti i tako dalje, da malo uzme da kupi i ne može da, na mladima sve to staje. Mladi treba da rade, a stari treba da daju uputstva i sugestije i tako dalje. I mislim da mora se napraviti klasifikacija takmičara. Ne možeš da pustiš najbolje takmičara i početnika da boksuju, tu nema borbe. Mora se biraju dobri partneri kao što su bili Zvonko Vujin, Đakula, ja, Bejli, šta je znam i tako, i da su bili, a ovi su mlađi učili od nas. Obeshrabri mlade kad... Jeste, jer ovaj ako koji... izgubi, uđe se šampionom, izgubi, da. Onda ovaj kaže, ma neću, neću, neću tako više. Da. Ja. I tu treba malo dati na tom angažovanju više više i po klubovima gledati, praviti revije i samo revije. Jer boks je individualan sport, nije klubski sport, klubski mi možemo da dajemo rezultata ako ima, ali dešava se ovo moj Radnički sad. Nema tri boksera čeki. Da. I on uzima sa strane da bi napravio ekipu od 10 takmičara da bi boksao protiv Loznice ili Loznice, sad to je manje mesto pa ima više stranova, a i oni kupuju bokse sa strane. Ili mi sad, šta smo uradili ovo, što je za mene, ja moram da kažem, žao mi je što to moram da kažem, mi smo doveli Rusa da bi nam uzeo medalju. U urvanju. Da, ili recimo u boksu isto. Evo u košarci sad, pola. Jeste, da, i mi smo imali najbolje košarkaše u svijetu, naši, da ne kažem koji su bili u Manili kad smo bili svjetski i tako da. Međutim, mi dovolimo sad klubovi više sranac ima nego naših trenera. Evo, pominjali smo, dobro da kažem, da Jovan Bikar iz Baške Palanke, kaže izlaganje gosta za pohvalu, Mira Milidragović iz Zrenjanina. Da. Pošto smo pominjali Zrenjanin i boks, kaže, oprostite, spremam se za krsnu slavu Sveti Đorđe, ali se trudim da pomalo pratim. Da, bravo, sretna slava, jeste, to je moj Duda, Dušanin Duda Juković je slavio i odlazili smo kod njega, po stotinu i više ljudi je bilo na slavi, sjajno, veliki prostor ima. A slava, to je i moja slava, ja sam Đurđić, 16. novembra slavim, pa je to letnja i zimska slava. Da. Tako, Đorđe, Sveti Đorđe, da, leti 6. i 16. novembra. Gledam da li još ima. Da li sam te prekinuo nečemu kad si govorio o boksu danas, boks sutra, talentovani ljudi? Sad se sve svodi na sport za prste, da? Da, imamo talenta dosta i mora da se poradi na tome i mora da se pravi. Međutim, opet kažem, Boročanin je uneo neku novinu i sve je to lepo, ali mora da se radi još to i mora po klubovima i mora, klubovi sami finansiraju. Ja sam radio u ovom bokserskom klubu Lugu, gde sam bez dinara nadoknade, verujte, par godina sam radio, napravio sam sjajne momke koji su bili vice šampioni u mladinci, kao omladinci, gde oni naravno kao mladinci mogu da prerastaju u seniore, da budu odlični. I sjajni su bili, međutim, bio sam čak proglašen na jednom prvenstvu u Srbiji kao najbolji, najuspešniji trener i tako dalje. Pre tri godine, koliko, mislim, dobro, ja sam bio demonstrator i tako, imao sam trenera pored sebe koji je radio, ali imamo talenta, treba na tome poraditi i mislim da boks mora da se vrati na stare slave koje smo nekada od Kačara, od Tuzovića i da ne govorim Šećirovića, Ristića, sijasek tih sjajnih momaka. Evo, kaže Mira iz Zrenjanina, kaže, gost je legenda, ali boks nikad nisam gledala, košarka mi je uvek bila na prvom mestu, pa sportsko društvo Radnički ima i košarku. Kako da ne, mi smo u košarci malo uspešni bili, i ženska i muška.
Miro. Da, kaže Toma, bilo je to zlatno doba, misli na sport i, pa i života i pa romantike. Pa jeste, ubirala se ova korona za sport, sve to, ali ovaj, neki su sportovi išli napred, neki stagnirali, ali boks je stagnirao dosta. Nadam se sad klubovi počeli. Mora više da se obrati na klubove i na, ne može da se privatizuju klubovi. Napravili su te rekreativno ok. Međutim, Zvezda, Partizan, Radnički u Beogradu i još neki klubovi koji su, oni moraju da daju ovaj, temelji, moraju da daju svoje. Radnički uvijek imao prvaka države omladinskog, seniorskog i tako dalje. Partizan u to vreme, Zvezda. Mi smo se takmičili ko će više da ima ovaj, reprezentativaca, više takmičara. Na olimpijskim igrama u Meksiku 68. godine pet članova išlo. Petar Miloš, Zvonko Vujin, Mate Parlov, Jovan Pajković, Radnički i Ljubinko Vrstunić, Radnički. Da. Da, moram da spomenim i ovo da smo 66. godine, boga mi 65. godine, izvinjavam se, boksovali u SSR-u, ovaj, u Kijevu, onda je SSR, Ukrajina, da. Jugoslavija, da, ovaj, reprezentacija naša je bila sjajna od naših i Jovana Pajkovića i Branislava Mirkovića i Jovana Đakula i da ne govorim, i naravno moja malenkost. Jedini sam ja pobedio u SSR. Jedini, 22 bilo je za... Da li Rusi umeju to da pamte? E, ja mislim da pamte i sa Frolov i sa boksom olimpijskih pobednikov i prvakom Evrope. I ovaj, e, na tom meču ne, na prvenstvu Evrope sam boksao, ali u Kijevu sam boksao protiv Ašleva, koji je bio omladinski prvak SSR-a u to vreme i kandidat za olimpijske igre za Meksiko. A desilo se, e, pobedio sam Muselimova, to kad je bilo 22, Muselimova je bio olimpijski kandidat za Meksiko 67. godine. Ja, e, jedini sam pomenik bio u našoj reprezentaciji, bio ću i Joca Obradović i da ne govorim. Međutim, e, ja sam taj meč pobedio i e, Ogurenko mi je trener SSR-a rekao, Karašo Maladjec, šampion olimpijade. On je mene prognozirao da budem. Međutim, verujte mi, taj Muselimov je u welter kategoriji bio olimpijski pobednik, a ja sam u polu welteru napravljeno izgubio na olimpijskim igrama. Znači, da. Život se poigrao. Da, jasno. E, zvali su te Kasijus mesečna kleja sa krsta, sa crvenog krsta. Pa zvali su me, verovatno zbog te plemenitosti igranja po ringu, plemenitosti nisam, ja nisam želeo protivnika da udarim, da nokautiram. Dešavalo se da sam bio nadmoćni i da sam pustio da sudija broj, nisam htio da završim meč predajom borbe ili ovaj. I pokazivao sam tu promenistu i ovaj, jednu fair borbu, nisam, za mene tuča, boks nije tuča, boks je plemenito, nije nadmetanje, ko uspešni, ko bolje, a ne ko da se pobio mog pakojači. Onda to je drugo. Rekli smo, tada je bio jedan boks, sad ima desetak, koliko vrsta boksa? Pa ima i Ultimate Fight i Kickbox i ovaj, kako se zove... Ne računam one ekstreme fajtove. Da, da, ima tuče te, pa onda onaj kaves, pa da se bore i dok... Ali ono odvlače publiku, odvlače pažnje, odvlače talente i ovaj, gubi se plemenitost i veština. Jeste, dok boks malo ljudi gledaju, bilo je sad na nekim mečevima i revima, ali gledam, sad je bilo pa šta je Zlatne Rukavice i pobednik Beograda, ovo bilo, nije bilo 1000 ljudi, to je sramota. Da. A ja ranije, kad smo u moje vreme, kad se boksalo i pre mene, naravno, ne, i posle mene, jedno vreme kad je bilo, bilo po 10-12 hiljada ljudi. Na Traš Majdanu 13 hiljada ljudi. Hala sportova na Sajmištu 16 hiljada ljudi. Ja sam boksalo u Kijevu, bilo dvorana 12 hiljada puno. Ali to je, kod njih je boks veoma cenje bio. Boks je čak više cijenjen boks, gimnastika, rvanje i tako, naravno hokej, gde su oni jaki, ali ovaj, kod njih je navijanje, nema to skandalje, samo aplauzi kao u pozorištu. Nisam pomenuo do sada profesionalni boks, malo sam samo dotakao. Pa jeste, profi je bio je ranije daleko, daleko plemeniti, bolji, bolji borci bili, više se gledalo i e, od Kleja, ajde da govorimo, Sonja Listona, Patersona, Korija i da ne govorim i... Fejzeli. Da, jeste, ovaj, Sonja Liston, reče, Foreman koji je bio na olimpijskim igrama. Zamislite,
moram da kažem da je na sparingu, na olimpijskim igrama u Meksiku, mi smo bili 43 dana. Otešli smo radi aklimatizacije ranije, pošto je visina, nadmorska visina velika. Sparingovali su Miloš i Foreman. Miloš je tuko Foremana komu dete malo na sparingu. Ja sam boksao, sparingovao sa Frolovim, sa ovima, i ono između kao sparinzi i tako dalje, nije bio meč za profesionalnje, ali bilo ono egzibicija i tako dalje. I verite da je Miloš je bio vrlo uspešan, međutim, nažalost, nije materializovan. A posle ovaj bio prvog sveta. Da. Imao sam tu nekako još pitanja. Kako se meri uspeh u boksu? Da li po količini prolivenog znoja, da li po broju udaraca, po broju nokauta, po broju nokdauna, pobeda, poraza. To je neka statistika sad moderna. I... Pa, po meni bi trebalo se meri po plemenitost broj 1 i poena, tačno, zbir poena, a ne nokauta, ne udaranja ili tako da za mene takmičar koji ima više skup poena treba da pobedi. Međutim, oni gledaju taj udarac, da li će biti udarac. I sad ne znam, boduju 9 udaraca u rundi, to nema teorije, 9 udaraca, čistih udaraca. Ja tvrdim, boduju se nekim kompjuterski i šta ja znam, i ima tu više udaraca u borbi, ima čistih udaraca, zašto se ne boduju? Međutim, ne boduje se udaraci u telo. A mi znamo kad primimo udarac u stomak ili u dijafragma, prekide disanje i tako dalje. Međutim, kaže udarce ako je u glavu ili negde u rame, i u rame je udarac, i u prsa je udarac. Ne samo međutim, ne znam kako bodovanje to, meni nekako nije baš nije mi jasno, ima više udaraca garantovano u borbi, u rundi nego što prikazuju sudije. Ja ne znam zašto to. Nakon 60 godina u boksu, da. Biće uskoro, da li ima nešto što je još uvijek tajnovito, da nešto ni dan danas ti nije jasno, a da ne možeš da odgonetneš uopšte kad pomene neko boks i tvoje bavljenje, iskustvo? I... Pa, šta bih rekao? Moram da kažem da 60 godina provedene u boksu, odnosno 62 godine, koliko sam, ne samo u boksu i u sportskom tom radu, društvo. I kao trener, kao sportski radnik. Kao trener, bio sam i trener radničkog jedno vreme prve ekipe u omladinske škole. Međutim, zbog zauzetosti posla svog, pa nisam mogao da se bavim tim trenerskim pozivom, što mi je jako žao da sam mogao dosta da dam veliki doprinos kao trener, čak možda više nego kao uspešan takmičar, verujte. Ali, žao mi je 60 godina, odnosno provedeno. Evo sad u zadnje vreme dajem u tom radničkom, dajem svoje rezultate sa upravom koju imam sjajnu upravu, moram da nabrojim od generalnog sekretara Sanke Peović koja je kickbokserka koja je u Zvezdi bila, ona u radničkom i imamo taj kickboks u radničkom, vrlo uspešno, imamo mladinke i prvake države i tako prvaci su Srbije. Međutim, predsjednik upravnog odbora Saša Jovičević koji je mlad jedan entuzijasta koji je ima svoj privatni neki biznis, radi, ima neke tamo, ali on voli sport, voli boks i daje veliki doprinos uopšte, ne samo za boks, nego i za košarku, za rukomet, za sve sportove. Imamo nove članove upravnog odbora, pored nas starih, koji smo stari, tu su, naravno, ja uvek spominjem i tog Đurića i Momira Kecmana i ostali, koji su dali doprinos. Povukli su se, imaju malo više godina, ali mi mlađi koji smo tu smo da damo koliko može, stari koji možemo da damo mlađima postrek, da im damo baterije da mogu da pune i da uče od nas da se vlade. Imam još jedno pitanje, ali pre toga ono novinarsko, da li ima Ljubinko nešto da te nisam pitao, da si očekivao i da je promaklo, pa da sad na kraju budemo iscrpni i dorečeni, kako kažu neke moji frontovci, Dragane, nekad nisi dorečen. Da. Pa ne znam, malo smo protračali smo sve što se tiče i od svog nekih početka boksa i završetka i sada smo tog društvenog sportskog rada i porodica mi je vrlo uspešna, Bogu hvala i
imam unuku koja je tu tako studira pravo, počne radi, zaposlila se i ovaj, nažalost samo unuku imam jedno unuče, ali nema veze, ona mi je sve i sva i ovaj, supruga koja me prati, ona je penzionerka, radila je dugo u banci. Ovaj, jel se bavila sportom? Da. Jel se bavila sportom? Ja? Ne, nije igrala je kao ovaj, rukomet, kad bi to kao... Kad bio popularan, da. Jeste, međutim, ovaj, kasnije nije, rano je počela da radi u banci i ovaj, onda nije imala više ni vremena za bavljanje, ali pratila je. Pokaži i ono povelju koju nismo pokazali, no je tamo naslonjena na prozor. E, da, da, da. Da ovaj, reci par reći o tome. I ovo smo videli. Da, da. Da ne ostane nepomenuto, potrudio si se da doneseš, to ćemo kada završao. To je povelja sa zlatnom značkom. Da. Ukratko, šta je to? U znak zahvalnosti za lični doprinos u razvoju našeg društva. To je, pretpostavljam, veoma drago tebi, da vidi kako se vidi, vidi se dobro, ovako. I ovde ima sportsko društvo Radnički. Ono što je karakteristično, Partizan i Zvezda i Radnički imaju petokraku. Da, da, pa bilo je to komunističko društvo. I nema niko za petju da skine. Beograd, sportsko društvo Radnički, Beograd, baš, eto, dobro smo na kraju pokazali da. I to, da je to ne kruna, ne finale, ne neki jubilej, ne neki, nego konačan jubilej, da. Bože zdravlja, da to još potraje, pa da dobiješ i neku platinastu i ne znam kakve dijamantsku. Pa imam, nažalost, nisam poneo, ovaj, imam, dobio sam za 100 godina priznanje kao najuspešniji, nažalost, nisam poneo odlikovanje što smo predali predsjedniku države Vučiću. Ovaj, i naravno, verujemo ti na reč. Koji će, da. I ima još nešto, ja ću ovako slobodno budu, da. Siguran neće da. Se uštetiti ovde da odložim, ima još nešto. Da. Ovo odlikovanje, to je isto, ovaj, jubilarno. To su dobili najuspešniji sportisti Radničkog za 90 godina, mislim da je to bilo. 80 piše. 80, da. 80 godina. Da, vreme leti. Da. Yes. I šta kaže, da, ime, prezime. Da. Ako smo iscrpili da nešto slučajno ne ostane, dao si mi da pogledam i Radnički Beograd, sportsko društvo, tvoja vizit karta, da, u redu je. To je ovaj DASA ovde. Da. Jeste. I ovde smo sve naveli i da. Ti si rekao potpredsednik sportskog društva Radnički da. Na ovoj poleđini vizit da. Karte. Da. Moje poslednje pitanje koje sam zabeležio novinarski bilo je brojanje do 10. Koliko dugo traje? Jer mi sad odbrojamo poslednje sekunde da, da, da. Emisije. Boga mi, to tako brzo kad je u knockdownu brzo. A brzo prođe i onome koje baci onoga na patos, sve računa daj brzo da prođe, a u stvari sporo ide. Za ovog sporo ide, a onaj koji je na podu brzo ide. Je to bokserskih 10 sekundi da, kao ženskih 5 minuta? Jeste, kao 10 sekundi, 1, 2, 3, dok se izbroje ovaj, dok dođe... Da li ima neki sudija koji ima razumevanja pa sporije? Ne, obično broje 1, 2, prave sekunde, ovaj, redko koji su 1, 2, 3, da što pre da bi prekinuo borbu ako navija za nekog i ako je malo pristrasan za drugog takvičara, ali ne, sudije su uvek, pomeni su sudije davale dobro, kažem ono sa mene što je bilo. Glasanja, bočne ono, sudije, to je da, drugo. Ali ovaj, na ringu. To ima, da. Bilo je tu ranije priče da su sudije plaćeni od domaćeg kluba, pa su, ali mislim da je to malo bilo, neću da grešim, tu su ovaj, kod mene ja nisam osetio, jedino to borbo što je bilo, ali neko imao viđenje pa je dao za njega, da ovaj dao za mene i tako dalje. Ne bih ja hteo da ne znam koliko, jedino zameram ovo Daci Ivanoviću, to sam mu rekao čak i lično, zašto Daca prekinuo onaj meč, izgubio sam to i to mi se beleži kao da sam izgubio nokaut meč, u stvari prekidom borbe. Da. Ne nokaut, nego prekid borbe. Ja sam ja ustao, nisam ležao na patosu, ja sam ustao za vreme brojena. Za one gledalce koji su mi prijavili da su imali određene smetnje na internetu, dešava se i to. Samo da vam kažem, ne brinite, snimam posebnom kamerom ovaj razgovor, pa ću napraviti jednu malo kraću sažetu verziju i oni koji, to ću uskoro učiniti, koji su prijavili, eto kao da sam znao da je i to moguće, napravit ćemo jednu kraću emisiju ovog razgovora, tako da neće biti smetnji na toj emisiji, nikada nije bilo do sada. Brojali smo 10 sekundi, Ljubinko, i potrajao je
Pa brzo je prošlo. Brzo je prošlo, evo, sat i 37, 38 minuta. Sat i 38 minuta. Koja ti je najduža borba bila ovako, najduže da je trajala? Ne mislim samo vremenski, nego kad će kraj, kad će kraj. Da. Bilo je, ta borba sa Tunižaninom, to je vrlo teška borba bila i, ovaj, i naravno sa Đakalom koji je strašan borac. Nikad kad će kraj da bude, iako sam ja jako spreman bio, ali on je, mislim da je već u najkondicionalno bio najspremniji. I to mi, i stvarno mi da mi najduža borba, u stvari, ali ono 9 minuta, 9 minuta, ruda da, je ruda. Da. Da. Ali otegne se ruda nikad kraj. Da. Međutim, kada ovako čovjek trenira, ono brzo mu prođe, ali da, ovaj, kad se u ringi, kad se primaju batini, izbjegavaju se udarci, to Boga mi potraje dugačko. Hajde da završimo ovaj razgovor porukom za mlade ljude, za mlade koji treba se opredele da se bave tom veštinom, boksom. Neko kaže sport, neko kaže veština. Pa, ja apelujem na mlade da se bave sportom, bilo kojim sportom, i to će ih odvesti uz, da budu zdravi, da budu ponosni, neko će biti uspješan, neko možda neće biti uspješan, ali bit će zdravi sigurno. Bilo da li je to boks, da li je fudbal, rukomet, košarka, rvanje, judo, nema veze, judo imamo isto jako uspješne sportiste, tako sad, da, bilo koji sport, ali bolje nego da ide po kafićima, bolje nego da gleda u kompjuter i da sedi da mu vreme prolazi. Bolje provesti sat vremena na treningu nego sat vremena za kompjuter. Tvoje mišljenje kao sportskog radnika, jer ovde je postavio Jovan Bikar, naš gledalac, o trenerima, da li ima plagijatora, da li ima kupljenih diploma, da li ima, to je jedno drugo pitanje, ali možda sama red veličina današnji treneri u sportu pa i u boksu. Pa ima, ima treneri, vode trenere koji puno nazve, verujete, ovaj, zato je tako i boks pao. Malo pre sam rekao i ovaj, kada je čovjek iz ovog sada ko se javio, taj Željko, da. Jeste, ovaj, nažalost, ovaj, slabo, ne znam, treneri ne rade koji su se bavili boksom, takmičari i sada. Ove, međutim, dolaze sa nekom, dobio ovde tamo kurs neki radi i onda važno je da tera da udara ovaj, ne znam, da pokaže, teže ljudi. U boksu treba, kao i u svakom sportu, kao i u džaku školi, ABC-du boksa treba da nauči. Kretanje, pokretek, taktiku, rad, kretanje udaraca, vezivanje udaraca i što znam, a ne doći udarati i snagom, završavati i dati doprinos sa nekom kondicijom i što znam. Mislim, to je rekreativno dobro, ali za pravi sport mora da se nauči, kao i u futbolu, kao i u odbojci, kao, mislim, mi znamo u košarci, koraci, pokreti i tako dalje. U rukometu, ne znam koliko je cjeca znoja prelila, koliko znam. Verujte mi, ja sam računao neka statistika za moj 14 godina bavljenja boksom. 10,5 tona sam znoja dao. 10,5 tona znoja. I da ne kaže, nemojte pogrešno me shvatite, slabo sam krvario, ali da kaže 3 lavora krvi. Da. Prsla mi je par puta arkada i iz nosa možda išlo, puklo usta i to, da ne kažem, dobro, možda litra krvi u toj gali, ovaj, ali 10,5 tona znoja, koliko sam treninga imao, koliko sam imao pripreme i šta ja znam, 3 puta drevu trening, pa vi vidite, ja sam drevu znao po 7-8 kg znoja da izbacim. Ja sam skinuo kilažu sa 100 i nešto na 98 sada, trenutno, koja bi ja kategorija bio? Teška, ne, teška. O, ne. Lako teška, ali neću više s tobom. Ne, preko 91, super teška. Ne, neću više s tobom. Poštovani gledalci, jedino naprasno da prekinem emisiju nakon 1 časa i 43 minuta. Ljubinko Veselinović, legenda, šampion, osvajač zlate rukavice i mnogih priznanja. U to ime podići ćemo još jedan put zlatu rukavicu, zagrlit ćemo je obojica, pozdravit ćemo naše gledalce, evo je, i to je nešto što je za ponos. I Ljubinko, lično i moj, da sam imao ovakvog gosta i da smo proveli uliko vremena u razgovoru. Hvala, ja pozdravljam sve. Evo, frontovce, frontovce, da. Srećam, da, pa će ovaj... Ovako. Dobro. Miš je u ruci. Poštovani gledalci, samo da vidim da li ima nešto što biste mi zamerili da nisam pomenuo. Bilo je dosta pritužbi i na pojedine prekide u nekim lokacijama.
Izvinjavamo se ako nismo dali odgovore svima, ali dobro, koliko smo mogli. Pa da, kaže, neka si ti nama legendo, živi zdravi, da se vidimo ponovo što pre. Da li je rekao tebi ili nekome, biti rado. Ali to je nešto što, evo, kao što reče Ljubinko, izvinite ako smo nekoga preskočili, to bi bilo za večera sve. Moj pozdrav, sledeći naš susret je po redu vožnje u subotu u 21 čas. Ne znam šta će biti, neka ostane malo iznenađenje, ili ću biti sam kao i obično, vi i ja na kanalu Front 69. Laku noć. Laku noć.